Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda, ovde je sjajna bojemska, hedonistička atmosfera, stara kafana, pravo mesto za sve one koji vole bohemiju, pravu i pravo uživanje u pravom onom kulinarstvu. Ovo je svečarska emisija, 100 minuta traje, posvećena 8. martu, danu žena. Što da kažem, bit će veselo, puno lepe zabave, normalno lepe žene, dobre pesme i sve ono što čini taj dan najlepšim. Šta da kažem za kraj, uživajte, srećan vam 8. mart, dan žena, i poljubite ono koga volite. Živjeli. Žena koja pripada drugome, 5 puta je privlačnija od one koja se može imati. Stari zakon običaja i naroda. Žena uvek mora da ima nekoga koga će mučiti. Bilo muža, bilo ljubavnik. Nema nesreće muškarčeve koju žena nije u stanju ili da sasvim neutralizira ili da veoma ublaži. Žena ima samo onoliko godina koliko to izgleda čoveku koji je voli. Žena je uže na nogama, a deca su uzde na vratu. Iza svakog idiota obično stoji velika žena. Kod žene je sve srce, čak i glava. Treba se oženiti takvom ženom
koju bismo uzeli za prijatelja da je muškarac. Ma kako čovjek loše misli o ženama, nema žene koja o muškarcima ne misli još gore. Prva žena i najhrabrija žena medijske scene Jugoslavije, sad Srbije. Multimedijalna ličnost, glumica, slikarka, pisac, žena koja se prva obnažila. Eva Ras. 8. mart. To je mnogo lep praznik. A lep je praznik zato što podsjeća na vremena kada žene nisu imale nikakva prava. A sada žene ne slave samo 8. mart, nego 8. mart je podsjetnik da su žene opet postale glavne. Toliko je žena koje su postale samostalne, koje neće da se udaju, rađaju decu od raznih muškaraca. I meni se čini da je neki novi matrijarhat na vidiku, da će žene, zahvaljujući 8. martu, da zauzmu celu planetu, jer već su zauzele. Ćao, slavite i uživajte. Upoznali ste je u reality programu na izborima za mis, pevala je, malo i zasmejavala ljude, a sad ćete vidjeti zašto je bila Biljana Ristić, pa je onda bio i Karamela, pa sada, samo kratko, mis Svetlana kao najbolja imitatorka javne scene. Uživajte i slatko se nasmijte. Scusa. Oh, no capisco niente. Dobro veče. Ja sam jako srećna što sam u Srbiji da otvorim i 3 godine, da, hvala. 3 godine sa Kusturicom i zavolela Srbiju mnogo. I mnogo mi pomogao kad je bilo i teško i ubračna kriza. A Srbija beleca. Kis Monika Belucci. Isto volim Srbija, da kažem i grazie mille, San Giorgio. Monika Belucci, volim. Ćao! Istinska atrakcija za Dan žena, za ovu lepu, živu emisiju, kažem, prelepa, no možda najlepša moja emisija do sada, jedna atrakcija, vaspitačica, Teodora Vučurović. Sad ćete da vidite kako ona to lepo vaspitava sa orientalnim plesom. عايزة تريح امي واللي حتقول امي يمشي عايزك قبل ما امي ت...
žene nikad ne vide ono što činimo za njih. Uvijek vide samo ono što ne činimo. Po Svetom pismu, žene poslednje delo koje je Bog stvorio. Mora da je to činio u subotu jer se vidi koliko je bio umoran. Agata Kristi je napisala: ja sam najsrećnija žena na svetu, zato što imam muža arheologa. Što sam starija, sve više me obožava. Žene nam ublažavaju bol, udvostručuju radost i utrostručuju izdatke. Nema na svetu ružnih žena. Postoje samo žene koje ne znaju da bi s malo trude mogle da budu lepe. Kad žena izgubi iluzije o jednom muškarcu, ona ih prenosi na drugog. Srpska narodna poslovica kaže: bez žene nema sreće ni nesreće. Lakše je zapovedati čašici buva nego jednoj ženi. Rado gledate, pravi ona
legenda baleta, edukator, sjajna balerina, moja draga koleginica Drina Pešić. Pa iskreno, što se tiče 8. marta, nekako ne znam. Nemam neko baš mišljenje o tom danu, zato što ja smatram da svaki dan treba da bude dan neke žene. Pogotovo, ja to govorim muškarcima, jeli, koji imaju svoje supruge, koji imaju svoje devojke. Znači, nije dovoljno samo tog jednog dana, tog 8. marta, da im posvetite pažnju, da im one dobiju neki poklon. Ja mislim da svaki dan, znači, ona treba da bude vaša supruga, vaša žena, vaša ljubav, da njoj posvećujete pažnju. Iskreno, tako da ja 8. mart ne slavim i s obzirom da 8. mart ove godine pada u utorak, ja ću tog utorka biti sa svojim dragim balerinama, devojčicama koje su bile i gošće ove emisije i često dolazimo ovde i igramo i mi ćemo eto zajedno igrati i proslaviti taj 8. mart, a naravno svima koji slave i jeli, poštuju taj praznik, svakako srećan 8. mart. Što se tiče mene, onoga što trenutno radim, radim sa decom, pripremamo jedan zanimljiv koncert koji nas uskoro očekuje u Dečijem kulturnom centru, govorimo o devojčicama, balerinama, uzrasta od 3 do 6 godina, standardno radim u Narodnom pozorištu, igram predstavama koje su na tekućem repertoaru i svakako slikam portrete na televiziji Naša u emisiji Portret Plus. Ovo je knjiga Trofej Tamare Marinković. Pisac, ženski, prva knjiga i prvi hit. Zašto je hit? Zato što je Tamara najhrabriji ženski pisac prošle godine, ili 2016. godine. Zašto je najhrabrija, a prva knjiga? Uzmite pa pročitajte knjigu. Neću vam ja sve pričati. Ja sam Tamara Marinković, veliki pozdrav od mene. Danas je 8. mart, dan žena. Smatram da svaki dan treba da bude dan žena i da žene treba više da se vole i poštuju. Želim svima sve najlepše, da se zaljube i da budu voljene. Istinska zvezda prava one umerene erotike, pop, dance, pa i folk muzike, a isto tako i realitija. Ema Lapin, uživajte, ko ima slabo srce, nek stavi malo pod jezičak i sve će biti u redu. Thank you.
putopis, reportaža, topla ljudska priča, veliki događaj malih ljudi plemenitog srca, aktuelnosti, sjajna fotografija. Sve se to može naći na samo jednom mestu, u vašoj ilustrovanoj politici, porodičnom magazinu koji je tek napunio svojih prvih 55 godina postojanja. Ozbiljno i najbolje doba ovog nedeljnika, ozbiljne teme i dileme, sasvim je dobra garancija kvaliteta i tradicije koja spaja generacije čitalaca. Novi broj ilustrovane politike koju priprema i ozbiljna redakcija svakog utorka vas očekuje na vašim novinskim kioscima. Novi broj nedeljnika Afera na svim kioscima. Bogoljub preuzima gradnju Beograda na vodi. Saša Mirković, predsjednički kandidat u intervju za Aferu. Pokrali su me i hoće da me ubiju. Bakir na proleće sprema rat u Bosni. Za Aferu govori i Nikola Poplašen, bivši predsjednik Republike Srpske. Vučić zna da je očuvanje mira u Bosni najbolja odbrana Srpske. Monika Belucci u ekskluzivnom intervju za Aferu. Vučić je baš mlad. Panika. Jeleni Karleuši preti zatvor. Šime Šiklić Simon, bivši dečko košarkašice Milice Dabović, otvoreno o sukobu sa bivšom devojkom, govori za Aferu. Ovo je poslednji vapaj ostavljene žene. Proverite zašto je Afera najtiražniji nedeljnik u Srbiji. Donesi vina krčmarice, rumeno kao tvoje. Daj da pijem, tu da razbijem, srce me boli, oče da izvori. Naučio sam vas da pratite trag novca. Sada idemo na viši nivo. Sledimo trag krvi.
Profesori smrti su među nama. Otkrićete ih uskoro. Profesori smrti 1. Nosači kovčega. Ja sam Dragomir Komatina i posjedujem 20-godišnje iskustvo u lečenju biljnih, lečenje kožnih bolesti, psorijaze i ekcema. Želim da predstavim biljni preparat za lečenje kožnih bolesti, psorijaze i ekcema. Biljni preparat ima svoj sertifikat koji je ispitan od Gradskog zavoda za zdravlje. Biljni preparat je isključivo od bilja, ne postoji nikakve hemije u njemu, nikakvih otrova, tako da ne postoje nikakve kontraindikacije ili neželjeni efekti od leka. Pored ovog biljnog preparata treba svaki koji boli od psorijaze da prestane da uzima hranu koja šteti. I treće što želim da kažem, a to je da svaki oboleli mora da pije i čajeve da bi čistio organizam, odnosno da bi čistio želudac, pankreas, jetru, jer svi ti ekcemi izlaze iz jetre i izlaze na koži. Mislim, ja uopšte ne želim, ja sam rekla Drašku, Zorica Brunsli, koja sada ima turneju. A, ne, ne. Izvini me, molim te. Ja sam trenutno na nastupima. Neću to da tolerišem. Gde? Ja, Leone! Ja sam izgubila i Leo. Jao Bože! Ipak sam ja ime, veliko ime. Moji hitovi, nemam reči. Moj miroljub, nešto posebno. Ja, da prekidam turneju, ne pada mi na pamet. Moja turneja je fantastična. Ha, Maja Nikolić. Šta reći o Maji Nikolić? Ja ne bi više da komentariš. Ona je stvarno bez komentara. Gde? Leone? Jao Bože. Čerka me stilizuje, da. Gde je Leo? Ju, izgubila sam kuće. Da vidimo sad Draška. Draško mene zna. A, Draško dobro zna ko je Zorica Brunclik. Ja, rušila sam ja. Rušila sam ja bazene. Došla sam ovde da najavim tur. Ma, ne, ja ću da prekinem ovo. Nemoj da me pitaš o Maji Nikolić. Jel znaš ti ko sam ja? Leone, ajde, secite, izašla sam. Leone, miroljube, strašno, seci to. Puškin je davno napisao, što ženu manje volimo, to joj se više sviđamo. Jevrejska poslovica kaže, neka vas Bog čuva zlih žena, a dobrih se čuvajte sami. Dušan Radović je napisao, ženama je potreban samo mali znak, nagoveštaj, jedan mig, nevidljivi detalj, sitan povod, a zatim sve rade same. Vole, pate, nadaju se, maštaju i plaču. Napoleon Bonaparte je rekao, lepa se žena sviđa očima, dobra žena sviđa se srcu, jedna je dragulj, a druga je riznica. Mudra francuska poslovica kaže, kažite nekoj ženi samo jedan put da je lepa, đavo će joj to ponavljati 10 puta na dan. Ko tuče svoju ženu kao da udara po vreći brašna, sve što je dobro u njoj izlazi, a što je loše ostaje. U ovoj emisiji imamo istinsku, pravu opersku divu, a isto tako je lepo ženu koja je jedna od najaktuelnijih udavača javne scene, Gabriela Ubović. Evo pleše
8. mart, divan praznik, praznik žena. Svakoga dana bi trebalo da se slavi 8. mart. Partner bi trebalo da svoju damu uvek ceni, poštuje, da je malim stvarima svakodnevno iznenađuje, a onda ćemo ona sigurno vratiti velikom ljubavlju. Ovu stasitu damu, nekad ste gledali u Narodnoj skupštini, potom je pravi onaj muzički edukator, uvek nasmijana, Tanja Olujić. Volela bi da ovaj 8. mart proslavimo u miru, veselju, da muškarci, naročito naši odabranici, budu pažljivi, nežni prema nama, da budu velikodušni, naravno, da ne se obraduju makar sa nekim malim poklonom koji, jel, ono kako se kaže, sitnice čine život, bitna je pažnja, ali taj dan nekako, mislim da se ipak naši odabranici, muškarci, naši sete, međutim, bilo bi lepo da oni budu pažljivi stalno, tako da ustupe mesto damama, da puste dame da izađu napolje, pridrže vrata, pridrže kapute, znači da budu džentlmeni, jer to svaka dama voli, ne samo za 8. mart. Ja lično provešću lepo
8. mart sa svojim dragim suprugom. Inače smo pre neki dan slavili našu godišnicu braka. Tu će da bude sigurno neki šampanjac, pošto on dolazi sa puta kasno. Biće neka lepa večerica u sveće u kućnom ambijentu, jer restorani ne rade u to vreme kada on stiže iz Kopenhagena, negde oko 23 sata, tako da nije bitno, mi često izlazimo, ali ovaj dan ćemo proslaviti, da kažem, intimno. Inače, što se tiče mojih poslovnih obaveza, imam uvek puno angažmana, naročito humanitarnih, pošto je naša zemlja u takvoj situaciji krizi gde je mnogima potrebna pomoć. Ja se naravno odazivam za sve humanitarne akcije, a pored toga srećna sam što je upravo izašla jedna knjiga od naše istaknute istoričarke umetnosti Gordane Krajačić, koja je posvetila meni i mojoj porodici jedno poglavlje. Moj otac, koji je akademski slikar, nažalost preminuo, i bila je nedavno jedna lepa izložba memorijalna. Inače, u pripremi je i jedna monografija njegova, tako da je bilo puno posla ove godine, da kažem, od nove godine oko toga, i nadam se sada kad bude gotova da će biti puno promocija, koje ću naravno ja umetnički da upotpunim sa svojim numerama. Inače, moja majka, koja je bila profesor na Fakultetu muzičke umetnosti, takođe je našla svoje mesto u literaturi. Gospodin Arsenjev je u vezi sa Moskvom napravio, odnosno još uvek je u pripremi, pardon, knjiga lepih naših ljudi koji su došli kao ruska emigracija posle revolucije. To su već njihova deca, pošto je moja majka dete ruskih emigranata koja se ovde inače rodila, i u toj knjizi naći će neko svoje počasno mesto, tako da se nadam, kao i obično, saradnju sa Rusijom i promocijom te knjige ovde i u Rusiji. Eto, za sada toliko. Do sledećeg. Prijatno. Vaša Tatjana Olović. Thank you.
Doktorka, pa još profesorka, pa još književnica. A pa još lepa žena i pa još devojka. Fantastično. Zorica Karanović. 8. mart je definitivno jedan od najvažnijih praznika za nas žene, jer upravo toga dana naši muškarci imaju priliku da nam prirede lepo i nezaboravno veče i dan. Naravno, ja sam pristalica toga da je treba slaviti 8. mart, jer je to ipak dan pažnje, ali naravno neka i svaki dan bude kao 8. mart. Ja sam iz stare škole, dakle smatram da naši muškarci treba da nam pokazuju pažnju, a i mi da uzvraćamo na isti način. Ovom prilikom evo poklanjam moju knjigu koja je doživjela, čini mi se sad već 8. i 9. izdanje, Moć želje, u izdanju Lagune, Gazdi Rokiju, stare kafane, u kojoj smo mi danas gosti i zahvaljujemo na gostoprimstvu i svemu onome što nam je priredio ovde kao jedno divno i nezaboravno večer. A sve u slavu 8. marta. Duško Radović je napisao, danas je 8. mart, praznik sažaljenja ili praznik laži, ili praznik ljubavi i poštovanja. Kako se već kojoj ženi zalomilo? A neko je napisao da je 8. mart svetski dan glume. Dan kada muškarci glume džentlmene, a žene oduševljenje. Moj prijatelj Dejan Pataković ima raznih lepih misli o 8. martu, tamo sam se rešio da negde zvedem suprugu za dan žena, ali sam se setio da nemam terasu. Moja draga ništa nema protiv kada dan žena donesem kući saksiju. Uvek je promašim. Moja žena obožava cveće. Najsrećnije je kada je 8. marta donesem teleću ružu. Kupio sam ženi cveće za 8. mart, sad sam miran 364 dana. Ženi sam za 8. mart poklonio Dostojevskog. I onako uvek priča kako spava sa idiotom. Ja njoj za dan žena tepao lane moje, a ona meni nabila rogove. Po sistemu cvet cvetu poklonio sam ženi za 8. mart žalosnu vrbu. Svojoj dragoj sam kupio divan poklon, a i za ženu ću morati nekako da se snađem. Drage dame, kad je u pitanju 8. mart, za mene je to jedan praznik koji me asocira na majke, pre svega, i onako budi jedan osjećaj radosti tom danu, jer mislim da za nas žene pažnja zaista nikad nije višak. Kao što ovo grožđe držim u rukama, tako i cveće i žene uvek treba zalivati, voleti i podsjetiti da su bitne. Jer su žene i ćerke, i žene, i devojke, i majke, što je najbitnije. Tako da, što se mene tiče, ta radost 8. martu, to kada muškarci zbunjeno trče, nose cveće, poneko se i stidi, neko ga i sakrije, ali ta pažnja svakako prija i ja sam zaista za to da i dalje 8. mart bude jedan bitan dan, za sve naše drage dame, žene i majke, a vi, draga gospodo, ne zaboravite svaki dan da podsjetite voljene vaše da su ipak mnogo, mnogo bitne u vašem životu. Može? Ovo je drugi album sjajne mlade solistkinje, prave, one istinske narodne muzike koju treba slušati, a ne samo gledati. Milica Krsmanović, o čemu se radi? Slušajte i uživajte.
drage moje dame, mame, bake, srećam vam 8. mart. Moje ime je Milica Trsmanović i ja vam od srca želim da današnji dan bude vam predivan. Ali ne samo današnji dan, već svi dani u godini da vam budu divni, da budete srećni pre svega. Ja ću 8. mart provesti radno, zabavljaću goste u jednom restoranu u Beču, a vi, drage dame, provedite ovaj dan u ljubavi, sreći i dobrom raspoloženju.
Petar Petrović Njegoš je odavno napisao: "Čud je ženska smiješna rabota. Ne zna žena koje kakve vjere. Stotinu će promijeniti vera da učini što joj srce nuti." Kada žena ne uspe da se uda zbog novca, onda se udaje iz ljubavi. Momo Kapor je rekao i napisao: "Najte u životu su mi bile lake žene. Njih morate neprestano držite za ruku, jer čim ih pustite, istog časa vam zbrišu." U osveti ljubavi žena je varvarskija od muškarca. Žena bez stida i straha jeste kao jelo bez soli, narodna poslovica. Najljepši hram čovječanstva je srce jedne žene. Voljena žena nikad ne stari. Žena bez tajni je isto što i cvet bez mirisa. Kad žena napravi muža magarcem, odmah ga ubeđuje da je lav. Kad nas ljube, žene nam opraštaju sve, čak i naše zločine. A kad nas ne ljube, ne praštaju nam ništa, čak ni naše vrline. Ko može upravljati jednom ženom, može upravljati i jednim narodom. Ugarska narodna poslovica kaže: "Žena za svakog ima punu torbu suza." Lepa žena je blago koje je teško čuvati samo za sebe. Konačno su dobili novu zvezdu, one prave, kreatorske, modno-kreatorske ženske scene. O kome reč, vidjet ćete. A mogu da je predstavim, Maja Krsmanović. Zdravo, ja sam Maja Krsmanović, modni dizajner i za mene 8. mart, kao i za sve ili ti većinu ljudi, predstavlja praznik koji je posvećen ženama, odnosno lepšem polu. Još kao mala sam smatrala, mada me to drži i dalje, da je to praznik koji je posvećen uglavnom starijim gospođama, mamama, tetkama, ujnama i tako dalje. I dalje sam tog razmišljanja, verovatno sve dok ne osnovim svoju porodicu i onda se ostvarim kao majka, pa ću onda
više, da kažem, osjećati taj praznik koji će biti posvećen, da kažem, i meni, pa će Bože zdravlja i moje dete meni kupovati poklon. Po meni, taj praznik kao i ostali dani, ne samo taj, treba da bude naravno posvećen ne samo ženama, nego i suprotno polu, da shvate da se međusobno i vole i podržavaju i pružaju pažnju, ne samo u vidu darivanja kao što su pokloni, nego uzajamno razumevanje, nežnost i tako dalje. Zato ne treba samo taj dan izdvojiti kao danom žena ili možda da postoji neki kao dan muškaraca, jel te, nije onda merodavno, nije ravnopravno. Druga stvar, eto, što bi ja sad iskoristila priliku, pošto sam dizajner, da ukoliko neka devojka ili žena bude htela da obraduje neku svoju dragu prijateljicu ili rođaku, može da je obraduje nekom sitnicom, nekim zanimljivim poklonom, poput nekog nakita, evo kao što je na primjer ovaj na meni, što pravim ove sad popularne čokere, ili možda nekim cvećem ili nekom sitnicom, jer po meni ne treba izdvajati ne znam koju sumu novca ukoliko želite da obradujete tu osobu koju ste namenili taj poklon. Jer mnogi smatraju kao šta kupiti za 8. mart, da li taj poklon treba da bude ne znam ti kakve vrednosti, kako bi se iznela i pokazala naša pažnja na što bolji način. Ne, naprotiv, dovoljno je čak i neka čestitkica. Ili možda, evo, kao što ja imam sad ovu majčicu sa štampom, što da ne, uraditi neku skičicu ili tako. Slobodno se javite meni, ja ću vam pripremiti poklone i svi će biti zadovoljni. Pozdrav! Oči smučije, oči strasnije,
rumunska poslovica kaže, traži ženu koja se tebi sviđa, a ne drugima. Branislav Nušić je napisao davno, svaka je žena glumica, što se manje opaža, to je veća glumica. Voltaire kaže, Bog je stvorio ženu samo zato da bi ukrotio muškarce. Žena može postati prijatelj muškarcu ovim redom. Prvo poznanica, zatim ljubavnica, pa tek onda prijateljica. Dej Valen je rekao, ima žena koje su pogrešno shvatile Darwina. Svakog muškarca prave majmunom. Japanski izreka kaže, svaka žena je lepa u mraku, iz daljine i pod kišobranom. Žena može ni od čega da napravi tri stvari. Šešir, salatu i svađu. Eskimska narodna poslovica kaže, ako ti je žena dobra, druga ti ne treba. Žene ne praštaju neuspeh. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda. Ovde je stara kafana, hram hedonizma, bohemije i onog lepog, fina nacionalne koju svi volite. Dođite ovde za 8. mart i uživajte, otvorena vrata. A možda će da bude i 8. mart prvi dan i 8. mart drugi dan. Jel ne može stara kafana da primi toliko ljudi koliko bi došlo ovde? Šta da kažem, sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali i svako dobro. I pogledajte, gošće, sjajne, puno lepe pesme je bilo, mislim da smo bili lepo, fino raspoloženi i sad ćemo ovako, na kraju, svim damama, a i onom pravom lepšem polu, reći ovako u glas. Srećan 8. mart! Ljubav mi srce moli,
I za kraj jedna divna, mudra misao našeg Nobelovca Ive Andrića, koji je davno rekao: žena je kapija koja stoji na ulasku i izlasku iz ovog sveta.